noir et blanc, sous l'accordéon tendre, rue s'anime à la romance. Sous les toits de Paris, mon cœur se rend. Je me perds dans le vieux Montmartre, mes rêves de gamin. Les pavés usés me racontent que le temps efface le chagrin. Les lumières brillent, café bourdonne, des rires clairs sans fin. Amants se chuchotent secrets et dessins. Pozdrav svima, nalazim se u okruženju prelepih automobila Renault 4, meni naravno omiljenih. Ovo su interesantni i kultni automobili. Čućete priče o svakom od strane njihovih vlasnika. Prvi vlasnik u nizu mi je Miloš. Pozdrav Miloše. Pozdrav Ljubomire. Da li mi možeš reći neku kratku istoriju o tvom Renault 4 i neke zanimljive dogodovštine situacije? Naravno. Ovo je pre svega Renault mog dede. Kod njega je 15 godina i on je sam star 40 godina, što znači da je 84. godište. Ja sam još uvijek mlad vozač i smatram da posle dede treba da nasledim ovako nešto. Deda je ljubitelj Renaulta i ceo život radi sa njima i vozi ih, tako da sam od malih nogu i ja uvijek bio uz ovaj tip auta i jednostavno dobio sam ja tu neku iskru ljubavi da krene se bavim sa njima. U budućnosti se nadam da će situacija biti bolja, da će nastaviti održavanje sa dedom kao i do sada. Pošto je Renault dosta prilično star, može se reći da je i old timer i mislim da svako ko voli ovako nešto treba da to drži veoma očuvano i da bude uz to. Hvala ti puno. Sve najbolje i da ga što duže voziš. Hvala. Les lumières brillent, café bourdonne, des rires clairs sans fin. Amants se chuchotent secrets et dessins. Sous les étoiles de Paris, l'amour prend son essor. Et voilà la scène qui scintille, gardienne de nos soirées. Sljedeći vlasnik u nizu je Nikola. Pozdrav Nikola, moje poštovanje. Pozdrav. Kaži mi neku kratku istoriju o tvom Renault 4, neke zanimljive priče, kako si došao do njega i šta god sam do tvom Renault 4. Ovako, moj prvi auto kupljen od stipendije iz srednje škole, kupljen kao havarisano vozilo, a inače stiglo je u Smederevsku Palanku kao novo kod prvog vlasnika koji ga je tako havarisanog prodao meni. Sredio ga i od 2002. godine je u mom vlasništvu. Vozio me i na lepe i na tužne sastanke i rastanke, ali prezadovoljan sa autom, mali div i mislim pobedit će vreme. To je ono što bio je stajao dugo godina, vraćen je ponovo u život, sad ga onako šminkamo, lickamo, doterujemo, gledamo da to bude nešto, da težimo savršenstvu, savršenih nema, ali je ljubav u toj težnji. Ne znam šta bih još mogao da kažem za njega, u kratkim crtama, najkraće nema cena. To mu je to. I šta, hvala ti puno i želim ti da ga što duže voziš, da pobedi vreme. I da se vidimo, što češće se vidimo. Sous les toits de Paris, mon cœur se rend. Je me perds dans le vieux Montmartre, mes rêves de gamin. Les pavés usés me racontent que le temps efface. Sljedeći vlasnik je Daniel. Pozdrav Daniele. Zdravo. Da li mi možeš reći kratku istoriju o tvom Renault 4 i zanimljivosti koje si imao sa njim do sada? Pa naravno. Ovako, on je kupljen kao novo auto, 1991. godine, u porodici od prvog dana. Ja sam ga faktički samo nasledio. Od zanimljivosti išao sam s njim ranije na skupove Mađarska, išao smo u Francusku 2011. godine, naravno Hrvatska, Slovenija i tako.
Kaži mi, skup u Francuskoj, koliko vam je kilometara trebalo do Francuske, u kom ste mestu bili, kakav je to skup bio? To je bio skup povodom 50 godina Renaulta 4, do tamo i nazad mislim da je bilo oko 4400 km. To smo prešli za 8 dana, potom sam ja produžio na more u Hrvatsku i za taj godišnji odmor sam prešao skoro 7000 km, bez pukla jedna guma i to je to otprilike bilo. Znači bez ikakvog kvara osim probušene gume? Osim probušene gume, da. Tako da je ono, šta znam. Koliko može da razvije? Po 130 sigurno, da. Ali uglavnom do 90, na primjer, se vozi tako. I kolika ti je potrošnja po tebi? Pa tako, 5-6 litara može tako. Da li bi ga menjao za neki auto sad da ti neki najmoderniji, najnoviji ponude ili bi ga zadržao? Pa zadržao bi ga svakako, da. Drago mi je da si pričao na temu tvog Renaulta 4. Hvala ti još jednom. Que le temps efface le chagrin. Les lumières brillent, café bourdonne, des rires clairs sans fin. Amants se chuchotent secrets et desseins. Sous les étoiles de Paris, l'amour prend son essor. Et voilà la scène qui scintille, gardienne de nos soirées. Chaque pont une promesse. I naravno intervju sa poslednjim vlasnikom u nizu. Pozdrav Ivke. Pozdrav. Da li mi možeš reći neku kratku istoriju i priču o tvom Renault 4? Pa ništa, mi smo ponosni vlasnici Renaulta 4 90. godine, kada je moj otac kupio i novog u Beogradu. Faktički sam se ja i rodio u njemu i to je što se kaže ostalo kod nas u porodici do dan danas. 2003. su nam ga ukrali. Pronašli smo ga, nije bilo što se kaže ono u tom trenutku da kažemo vremena da se sredi, da se vrati u život, ali 2011. godine smo uzeli drugi, 91. godište i trenutno moj auto je što se kaže radi se, trebalo bi da bude gotov za nekih manje od mjesec dana. U pitanju je znači GTL 91. godište i to je to ukratko priča o mom Renaultu. Svaka čast, čestitam, želim da se što pre auto završi, da se ispušte taj rok od mjesec dana, možda da bude i kraće i da naravno pređe što više kilometara svojim Renaultom 4. Naravno i ono što smo se dogovorili, napravit ćemo također jedan kratak intervju, eto da se vidi što se kaže krajnji rezultat svih radova na čemu se eto sad trenutno radi i to je to. Hvala ti najlepše. Hvala tebi. La mélodie danse, surprise en noir et blanc, sous l'accordéon tendre, rue s'anime à la romance. Sous les toits de Paris, mon cœur se rend. Je me perds dans le vieux Montmartre, mes rêves de gamin. Les pavés usés me racontent que le temps efface le chagrin. Les lumières brillent, café bourdonne, des rires clairs sans fin. Amants se chuchotent secrets et desseins.